I skoro sam ja krenuo mislim da se bavim tom pričom, Kopaš? ne da se bavim, ne, taman posla. Trguješ na berzi, Ne, ono? ništa to, nego sam upoznat, skoro bio tom pričom i vidim da sve više i više ljudi se bavi time. I to mi je skroz interesantno. I interesantno mi je što, eto, to može bude jedan od načina kako da se zaradi lova u 21. veku. Ali sad Razumem. je recimo hardware poskupio preko Da, to 50%, reče ne mi može sad se kolega ovaj, nabavi, da, da. da, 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 da. Pa Nisam kako da upoznat ti sa procesom i kažem? kako sve to Tu funkcioniše, treba ali neki donekle. novac da se uloži, znači ne može neko tako eto uzme Ok. kućni računar i... Jedna od stvari je u budućnosti možda čak i priča o svemu tome. Vi ste za to, za legalizaciju recimo Bitcoina, da može se trguje sa njim, da se... Apsolutno. Apsolutno. Kako da ka ceo svet ide ka digitalizaciji i robotizaciji. Ako nas to zatekne, kao što recimo dobijemo one 4K Da. televizore, a sistem nam pušta Full HD sliku, mislim da ne možemo da kaskamo Ali do vijeka, to ti razumeš? kažem, jeste priprema na sve to, ali to, o tome treba pričati u nekom daljem periodu pred te republičke izbore, ako spremimo priču Ali baš za evo, tu. gde ja primetim, recimo, veliki problem, sad sam ja postavio mnogo pitanja različitih. I sad ja mislim da je glavni problem što mi u stvari ne znamo šta ti naši, da kažem, politički ljudi u politici misle o tako, eto, vakcinaciji, o Bitcoinu, Ma da li su te... druže, I sad mi kao glasamo nešto, mi druže. blage veze nema šta Ma će njih bude. ne interesuje ništa osim love, bre. Ništa ih ne interesuje osim love i moći. To je to. To je, tu se završava sve. Kakvi građani, kakvi bre... I evo šta bi uradili recimo za gamere? Nama je skoro skočio recimo porez na Steam igre isto. Kad kupimo neku igricu, manje ovi ljudi koji su napravili tu igru dobiju, a više ode na porez. 20% je Ma, skočio. može, znači, spustit 30%. ćemo to. 40%, Ma, ajde da neka bude bude. malo. Hoćeš 50, da? Besplatan internet I od mene, pogotovo je dosta problem ti. recimo za mlade ljude koji sede kući i protroše 2-3 godine prave neku igru Da, i da. onda je objave recimo na Steamu i oni dobijaju 10-15% manje novca od prodaje te igre. Ako prodaju možda, ako prodaju 10.000, to je ekstra za njih. Ok, u principu poreski sistem postoji s razlogom. Treba ga ukinuti. Jeste da država funkcioniše kao dobrotvorna ustanova. Tako je. Nije, porez postoji s razlogom. Znači ti da bi uživao u normalnom životu civilizovanom koji ti pruža grad i država, ti moraš prosto da platiš svoj udeo u tome. Problem je u tome kako se troše ta sredstva poda i ko reguliše koliki su ti porezi. Znači, porez će da skače zato što su oni videli, super gaming industrija, to je strana lova, razumeš? Idemo. I to nije porez od srpskog novca. Znači, ti kad prodaš svoju, to je kad streamaš igricu, zarađuješ lovu od toga. To su uglavnom Strane. pare sa strane. To je besplatna lova državi. Naravno da će da vama dignu porez, zato što, kako ti kažem, to nije cirkulacija, to je sve župljiv. Ne treba nikoga diskriminisati zato što trguje bilo čime online. Treba samo sesti i napraviti dobru matematičku računicu Kako si ti po marica, savetu. jevo te. Slušaj ga ti s tom Ja pričom, mislim da vi bravo, tek bravo. sada u stvari upoznajete Da, sami da, sebe da, kad ste da, sami je, sebe. Luka Dragne. Ne, čekaj, ono, nisko nešto. Tu ga želim. Navikavamo se na taj pozdrav. Trebaće nam.